Eurosong festival je dovoljno daleko iza nas da bismo mogli da saberemo utiske. Zato smo u goste pozvali Nevenu Božović, našu predstavnicu na takmičenju i vođu delegacije RTS-a u Tel Avivu, Dušku Vučinić. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro. Baš bila vođa, ali dobro. Perjanicama, da. Tu ne. Ali još su umorne, još nisu naspavane, sve razumemo. Dakle, možemo reći da je težak period iza vas, s obzirom na tenziju i na očekivanje i na nastupe. Nevena, iz ove perspektive, kako ti gledaš na sve? Pa nije mnogo daleko, nije prošlo mnogo vremena, ali mogu iskreno, najiskrenije da kažem da sam ponosna na ono što smo uradili, da sam ponosna na naše kompletno predstavljanje, ne samo na nastup od 3 minuta, da sam ponosna na to što su mnogi evropski mediji ocenili naš nastup kao najbolji srpski nastup koji smo vizualno do sada odradili i imali. Jeste bio, je stvarno dobro. Pevala sam na svom jeziku, a kao što volim da kažem, svet me razume. Tako su nas lepo prihvatili, uvek smo bili na visini zadatka i ono na šta sam zapravo, šta mi je drago i zbog čega se nisam razočarala, to je podrška koju imam pre svega iz svoje zemlje. Meni toliko poruka stiže da ja jednostavno ne uspevam ni na bukvalno 5% da odgovorim, da ih vidim. Tako da mislim da se u tom smislu desio kod nas jedan preokret, jer mi uvek nekako kudimo našeg predsjednika i pre i posle, i pre odlaska i posle povratka, nikada nismo zadovoljni. Moram da se zahvalim i medijima na podršci i eto, znam da sam uradila pravu stvar, jer svaki put posle izvođenja ove pesme koju sam sama napisala, koja je svaki put jedan deo mene ostao na toj sceni. I na probi svakoj, kao i u polofinalu, tako i na finalu, tako da su ljudi to prepoznali i meni kao muzičaru je to najbitnije. Sada dalje, ostale stvari o kojima se piše i koje se tiču i Eurovizije i glasanja i tako dalje, mene kao muzičara ne treba to da interesuje, već samo kako ovo zvuči, kako ovo izgledalo, a evo, reći će i Duška, mislim da smo posle prve probe tako bili rasterećeni svi, jer su takve bili komentari. Naše probe su bile najbolje ocenjene, postali smo favoriti tamo, komentarisali su pevanje, pesmu, a pevali smo na srpskom, a opet, možda smo i zapretili malo drugima, pa su nas malo sabotirali. Duška, ali Duška gleda. Duška gleda i čuti. Evo, dakle, čuli smo sa Nevenine strane kao muzičara ceo taj deo, a tebe sad pitamo i kao koleginicu, koliko je uticala na sve i atmosfera i ta napetost kad je reč o politici? Pa nisam ja obraćala puno pažnje na taj moment. U jednom trenutku se napravila buka, frka oko bezbednosti. Ja sam dala izveštaj koji smo puštali i dalje preuzele naše kolege iz drugih medija. Nepotrebno, zaista nepotrebno. Mi smo stvarno mirno živali, oni žive jedan normalan život. Ništa bezbednostno nije bilo, nikakva bezbednost njama nije bila ugrožena. Tako da, prosto neko je želeo da osujeti taj Eurosong u Izraelu. Medijski je to napravljeno u tom pravcu, ali nismo živali potpuno... Kažem ja njima, ako vidite da dolaze ove zemlje poput Velike Britanije, Nemačke i tako dalje i da bez ikakvih problema nastupaju i tako, znači bezbedni smo potpuno. Imali smo informacije iz Beograda, u kontaktu smo bili sa relevantnim institucijama da smo u redu i da... Sada kad je takmičenje prošlo, pretpostavljam da smete da govorite o nekim svojim favoritima i da možda nam prenesete neke svoje utiske. Da li ste stigle uopšte da vidite i čujete druge pesme? Ja sam i tamo. Ja mislim da nema, da kažem, srama i blama reći ko vam je favorit. Mogu da kažem da je većina takmičara uživo zvučala mnogo lošije nego na YouTube, na snimcima. Zato što su to neke elektropop numere koje meni kao muzičaru već postoje. Ja sam već čula nešto slično tome. Meni se svidela mađarska pesma zato što je čovek pevao svojim glasom. On je imao nešto autentično i pesma je bila, ne smetala ništa, jednostavno je bila zanimljiva. Kao i Portugal, oni nisu prošli u finale. Pobednik nije bio moj iskreno favorit. Švedska mi je bila zanimljivija, bolje su zvučali, ali opet pesma koja nekako već liči na nešto što smo čuli. Tako da sam ja sad veliki kritičar, bolje da učutim. Zašto da ne? Pa evo i novi sistem glasanja, kaže Nevena, njen favorit
nije bio pobednik, ali je bio favorit. Znači, samo da razjasnimo, nije novi sistem glasanja. Sistem glasanja je potpuno, vidim da se u našim medijima špekuliše da je novi sistem glasanja, da je nameštaljka, da je ovako i onako. Samo je izgovaranje i način dodeliti poena, da, drugačije u stvari. U stvari pravi se malo tenzija, da oni koji su imali najmanji broj poena, da prvo od žirija, da prvo njih pročitamo koliko su imali ukupan broj glasova od publike. Tako da je prosto napravljena jedna ta tenzična atmosfera. Prvo ide žiri i to ste videli, publika je dala potpuno nešto drugačije. Koliko je često da se u tolikoj meri razlikuju glasovi publike i žiri? Dešava se, pa kako ne, dešava se. Dešava se i kod nas na Beosongu, Beoviziji i ranih godina. Dešava se, ne mora da znači da se potrefi publika i žiri i to prosto nije nešto što je sa sigurnošću tako. Ali se desilo i to da se nisu potrefili glasovi žirija što se nas tiče iz polufinala i finala. Tako da smo imali dobre poene u polufinalu, a onda te iste zemlje u finalu nisu glasali za. Ja samo hoću jednu stvar da kažem. Ovde se sad postavlja pitanje, da prosto neku drugu dimenziju, ovde se postavlja pitanje da li ovde takmičenje nastupa i produkcija ili kao što jeste u originalu kompozicija i pevanja. Ja Nevenu poznajem od njene 11. godine. Ono što sam sigurna, tako je, to je njena stabilnost i sigurnost i taj glas koji bez muke izlazi iz nje. I ti si siguran kada Nevena izađe na scenu, makar je samo, to je za mene zastrašujuće, mislim, tamo nekih 8000 ljudi, a gledate 200 miliona ljudi, svaka tebi čast. Pa ne, jeste, zaista zvuči zastrašujuće. Iz nje izlazi jedna lagodnost i taj savršeni glas. I imate tamo, svega smo se nagledali. Pa jeste, zaista, to su nastupi, to su produkcije koje više čega prikazao u ovom ili onom smislu. I to se negde u jednom trenutku i osetilo u prenosu u mom komentaru. Ovo je festival kompozicija i festival... Ali poslednjih godina kao da nije to. Kao da nije. Ali sam ja lično ponosna, ovo sad pričam kao privatno, ponosna sam što Srbija zaista godinama unazad i od početka, od kada kao samostalna zemlja nastupamo, šaljemo kvalitetne pevače. Jer to je ono čime treba se predstavimo. Po pobogu, lako je naći... Da ne kaže koga. Duška, jasno. Jasno stav, Duška. Duška, kako su druge kolege iz drugih zemalja komentarisale? Da li si imala vremena da i sa njima nešto podeliš utiske i da čuješ od njih? Da. Što se tiče Nevene, neki su bili pomalo ljubomorni što imamo takvu predstavnicu, ali zaista i uživali su u Neveni. Iste komentare su imali za pojedine izvođače i za pojedine nastupe i prosto se pitamo kuda sve to ide. To jeste onako 3,5 sata gledate, svašta vam se nešto dešava na ekranu i možete da iskomentarišete, ali kuda sve to ide zapravo. Ali pričali smo uglavnom o uslovima koji su nam pruženi za rad. Nama je bilo lepo zato što vi ste na nekih 35 stepeni, puno posla imate, ali čim otvorite oči vidite more i plažu i to jeste lepo. Ali mi smo tamo otišli da radimo. I pojedincima je bilo dosta teško. Prvo, klima koja je nekontrolisano svuda uključena. Znam da su se svi pevači na kraju žalili da više ne mogu da izdrže ili su imali bolesno grlo ili sinusi, što su loši uslovi za njih bili. Što se mene tiče onog jednog dela mog posla, a to je komentatorski posao, to su nikada gori uslovi. Mi smo išli bukvalno metalnim merdevinama do pozicija koje su na trećem nivou, koje su se klatile dole provalija i držite se za metalne drške. Da vam svaki put daju uputstvo kako se koristi komentatorska kabina. Što to nisi snimila i pustila? Mene samo to interesuje. Pa, zato što su mi rekli da u ruci ne smijem da imam ništa drugo osim tašne okačene o rame. Kolega Mila nije mogo, nije. Da, onda dođeš u komentatorsku kabinu koja se bukvalno sve vreme ovako ljulja. Kolega iz Hrta, Duško Ćurčin, poznati voditelj Hrvatske televizije, u jednom trenutku je izašao bez i rekao, ja ovo više ne mogu. Jer se vi ljuljate, evo ovako, onda ne vidiš binu uopšte, ovde ti je publika. Znači, mi smo direktno bili montažna kabina, publika je ovde, oni svi ovako mašu, misleći da ja valjda njih treba da slikam, ili Ćurlić ili ostali, i nekontrolisana klima. Tako da sam imala majicu, džemper, duks, sako,
I kočile su mi se ruke i pomalo vilica. I onda se dešava šok potpuni, pošto ih je Madonna apsolutno poremetila i u scenariju svemu, jer je ona tražila da se snimi taj njen intervju, pa i njih izmaltretirala, su morali dva sata ranije da dođu da sede tamo da se raduju. I ovi sve nas. I tu na polovini, kada se završava obavezni takmičarski deo, ne postoji više scenariju. Znači, scenariju se tu gubi. Pada u vodu sve. Sve pada u vodu, tu se pojavljaju neki ljudi za koje mi nikad nismo čuli. Mislim, čuli jesmo, ali videli ih u scenariju, nismo. Neki videoklipovi koji je sad odjednom, što je jako teško, ti treba da imaš koncentraciju, da tu prevodiš, da znaš o čemu se radi, u tijelu se dešava nešto. Dok se njišeš nad publikom. Dok se njišeš nad publikom i razmišljaš kako stiđem iz te merdevine i stepenice. Dobro, bilo je znači zanimljivo iskustvo. Da. Ovo je bilo zanimljivo da je bilo snimljeno. Nevena, imam nešto snimljeno, to će biti na našem sajtu. Nevena, završena je još jedna pesma Eurovizije, za zasluženo odmor ideš, kažeš već večeras. Koji su planovi za dalje? Pa bila je i pored Eurovizije jedna jako uzbudljiva godina za mene. To su sve lepe stvari, godine koje ću stvarno pamtiti. I privatno i profesionalno. Da je retko da se tako neke kockice sklope. Ja sam ponosna što me i RTS i publika i žiri koji je tad u tom trenutku bio na Beoviziji odabrao da ih predstavljam ponovo. I moram da kažem jednu stvar, kad sam već na RTS-u, moram da se zahvalim ekipi i Radio Televiziji Srbije na ogromnoj podršci, na svemu što su mi pružili, na toj sigurnosti koju sam ja imala, na ekipi koja je išla sa mnom, na muzičarima. Moram njih da pomenem, Ivanu, Olgu, Duleta i Mladena, koji nisu bili sa mnom na sceni, niste mogli da ih vidite, ali su mi tekako značili tamo. I ta atmosfera koju smo mi imali zapravo u ekipi, svi smo radili, ali smo i svi uživali, je nešto što se retko dešava. Ipak smo se mi spojili onako zarad nekog jelte posla, predstavljali zemlju, uradili sve što je bilo do nas i sada se ne bih eto ponosob zahvalila svima. Naravno, Anji Roglić koja nas je sve vodila onako kako treba. Kažem, nismo imali nikakvih problema. Ponosna sam na tu ekipu i bila mi je čast da radim sa njim. Jesi završila sa Eurovizijom ili ne? Nikad ne reci ništa. Mislim da nisi. Da se te koče. Znate šta, i 24 godine imam. Stvarno, kao muzičara ovo je bilo jedno sazrevanje za mene. Jer sam Evropi predstavljala nešto što sam ja napisala u svoje četiri zide. Tako da, što se mene tiče, kad god budem imala dobru pesmu, naravno, ajde, narednih godina neću. Probat ću da odem ponovo. Sad će reći neki, nemoj više, molim te, dosta je bilo. Da, uvek postoje oni negativni komentari nekih ljudi koji prosto možda nemaju neki svoj intimni, privatni život, pa vole da komentarišu tuđe, ali na sreću ove godine je bilo mnogo, mnogo više pohvala i lepih komentara i podrške, tako da hvala se. Opravdano, neka tako i bude. Jel već počinju pripreme za naredni Eurosong ili još? Ne. Samo morsku bolest da izlečiš. Hvala vam obema i na zasluženo odmor, Nevena, svakako. Hvala.